Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Janko Tipsarević. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Muzički gosti Frano Lasić i Kabare, da, to su bili dani. A sada, naš serviser, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Ja sam te rekao, Borazaru, čelo da stavimo do publike i da iš aplauz. Nema greške. Pa zamisli, sve ove dame od ozgo gledaju njega od pozadi kako... Pa si provalio da on već... Pa ne, ne znam da gledate uopšte. Da. Ja gledam, počnem da gledam emisiju na TV-u. Znači ti, druže, ja mislim zadnjih 60 epizoda ne sviraš gitaru, samo vrckaš. Svaka pesma on ga zakrivi na levo i kao ovdje mu ga daje. Mislim, okej, okay, nema veze. To je u redu. Da. Ne, uvek imaš u bendu jednoga što svira i ovoga što ga ribe vole. To je to. Dobro, da krenemo od sporta, može? Hvala. Fudbaler Barcelone dobio gonoreju. Izgleda i u krevetu sa nekim odigra dupli pas. Ajmo, brate, ono, ja tebi, ti meni. Najveće igralište za decu postavlja se na Trgu Republike. Šta će deca da rade? Da slažu kocke? Šta? Jel to ideja? Idemo sada malo da... A čuli ste za pametne kontejnere u Beogradu? Ne. Aj, ti pametni kontejneri oštećeni su 2 dana nakon postavljanja. Ne trpiti naš narod nikog pametnijeg. Takva je situacija. Broj nedelje. 100. Broj miliona evra koje je dovoljno pomenuti Mići Megatrendu da biste ga omađijali. . 67%. Verovatnoća da je Vučić rekao da voli belorusku čokoladu jer je mislio na belu rusku čokoladu. . 85%. Verovatnoća da Vučić misli da se kvalitet helikoptera proverava isto kao i kvalitet lubenice kuckanjem po njemu. Ste gledali to? Pratite ovo oko pošte, sve što se dešavalo. Zeznuta situacija, da. Ti je na iPhone priprema knjigu. A ako je naručite preko pošte, doneće vam je ona lično. Da. Sva se tu izronilo u tim papirima. Jedna od stvari koje smo mogli da vidimo je da Željko Samardžić radi, da je na platnom spisku Pošte Srbije. A Željku u fazonu, dajte neku lošu koja radi što šta, da mi igra oko stola, neka plati pošta. To je... Da, svakako da se odmah razumemo nešto. Svi smo valjda na strani poštara, je li tako? Da ne bude neke zabune, pošto su titeraši prvo kukali što im ne stižu paketi i pisma. Tako, i vi niste dobili, da? Tako je, eto, to je to. I nema više penzije na ruke, nema ništa, tako, to je sve, da, tako je. Ja po pitanju štrajka poštara mogu samo da pitam šta čekaju lekari i prosvetni radnici. To je jedino pitanje koje ja imam, da. Inače, u novinama piše, Srđan Predojević primao platu u kontroli letenja, a nije dolazio na posao. Što kaže Željko Samardžić, toga kod nas u pošti nema, da. Molim lepo. Molim lepo. Na tim zabavnim stranama svašta piše i onda sam vidio. Evo šta Dara Bubamara zbog izgleda radi čim otvori oči. Da li znate? Plače. Vreme za najnovije vesti.
U naletu patriotizma i zarad očuvanja visokog nivoa obrazovanja, Mića Megatrend odlučio da ostane u Srbiji. Sav THC sa plantaža Jovanjice nije uspeo da natera građane Srbije da zaborave aferu Krušik. U znak podrške prekidu rada radnika pošte, mediji prekidaju rad na vestima da pošte prekidaju rad. Opširniji u vestima u 11. Da. Inače, štrajk pošte u Finskoj dovede do promene vlade, ne znam da li ste to ispratili. Da, promenjene vlade i Finci sada imaju najmlađu premijerku na svetu. Eto, ova naša ni za k***s nije. Dve hiljade koala stradalo u požarima. Nije im pomogao ni ledeno svež dah od eukaliptusa. Tačno smo o ovome razgovarali, kao ja, bit će, svi će da budu jao, koale, kao... A kad napravimo, ne znam, foru na 40 mrtvih u avio, ne sveće niko ništa, kao... To je, znaš... 70-godišnji penzioner iz Rume prevezen u bolnicu sa flašom od pola litre u rektumu. Da. Rekom Orta, kaj sedi na piću i on seo, što? To nije... Htio sam da najavim jedan divan koncert, Rambo Amadeus, 26. decembra u Kombank dvorani. Možda ima ljudi koji nisu slušali Rambo uživo, to je ozbiljan spektakl, taj čovjek je vrsni muzičar. 26. decembar, Kombank dvorana, Rambo Amadeus. A takođe, tradicionalni prednovogodišnji koncert Nikole Vranjkovića bit će održan u nedelju, 22. decembra, u Kombank dvorani u Beogradu. Bane ima tri puta po dve karte, je li tako? Molim te, Bane, podeli svojim prijateljima. I dok korumpirani Bane deli karte, mi gledamo zanimljive činjenice. Ako se u društvu nazdravlja uz živeli, uvek ima onaj jedan koji mora da kaže uz zdravlje, živeti se može i na aparatima. U braku je najbitnije poverenje, jer kad postoji poverenje, mnogo je lakše slagati. Novinari će pisati o aferama vlasti čim završe akciju da svaki građanin Srbije sazna kako danas izgleda neca iz srećnih ljudi. Predsjednik Vučić je prethodne nedelje na sastancima dobio čokoladu, a dobio i pušku. Jedno od ta dva baci se u reku. Uzgoj marihuane u Jovanjici je veoma uspešan, što pomalo baca sumnju na to da je neko iz ove vlasti učestvovao. Da. Jedna zanimljiva vest. Način vezivanja kose može da utiče na to da li će da ode od nas. Moj čela jednom vezao kosu za kola Darka Lazića i nikad je više nije video. Da. Bilo je samo da zategnem rep, znaš, to. Veliki praznik, veliki dan, vek i po periodnog sistema hemijskih elemenata. Čestitam slavu DJ Žeksu jer nema elementa u prirodnom sistemu koji taj nije makar liznuo. Da je... Još jedna zanimljiva vest, Srđan Predović više ne radi u kontroli letenja. Realno radi na prvoj, a odatle ljudi lete bez ikakve kontrole. I još letova sa prve i od dva do kraja godine. Traver! Da, stalno su pisali kako Primo Plato nije dolazio na posao. Meni to uopšte ne liči na njega, tako fin dečko. Nemoguće da je on bio. Pa ja sam gledao, on radi intervjue, ove se, lajkuje tamo budućnost Srbije na Instagramu, ovo sve što preti. Nemoguće da on bi bio u fazonu da ne ode na posao da uzme platu, stvarno. Travar Mirko objašnjava zašto muškarci obožavaju biljku napnikur. Po imenu bi se reklo da je zbog toga što leči suvi kašalj. Vesti iz budućnosti. Šar planinac Pako, javnosti poznat kao blizak prijatelj predsjednika Vučića, umešan je u špijunsku aferu jer je navodno u ime stranih službi obeležavao teritoriju po Srbiji. Fudbalska reprezentacija Srbije dobija nove dresove. Po ideji i zahtevu menadžera koji je ujedno i selektor, broj na leđima biće tržišna cena fudbalera u tom trenutku. Odbor za profesionalnu etiku predškolske ustanove Bubamara i Cvrčak
ustanovio je da Marijan Rističević nema učešće na završnoj priredbi i da je tvrdnja da je recitovao Leptiriću Šareniću falsifikat. Ostaje da se istraži da li je poslanik Rističević ikada prišao na manje od 50 metara bilo kojoj obrazovnoj ustanovi. Košarkaški klub Sacramento Kings pristupio je ABA ligi. Nakon dovođenja još dva košarkaša iz Srbije, čelni ljudi kluba iz Sacramenta, takođe Srbi, odlučili su da je prirodnije da se klub okrene našoj regionalnoj ligi, a boga mi i lakše za osvajanje od NBA. Branko Stefanović optužen je da pitanja Miodraga Sovilja prodaje teroristima na Bliskom istoku, jer se ispostavilo još davne 2019. godine da ta pitanja mogu biti smrtonosno oružje. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Kao što sam rekao, ugrožena je isplata penzija na ruke. Jebiga ćelo. Ali, nemojte da gubite nadu, ćela prima i čekove sve. Samo odmah se dogovorite za datume i to je to. Ne, ako ti daju bez datuma, ti ćeš da upisuješ kad tebi odgovara. To nije fair. Ako smo se dogovorili pet rata, znaš. Pa šta ti, to ti je 200 dinara mesečno, šta? Ne zemljaš. Godinama bili u braku, imaju troje dece, a nisu imali pojma da su brat i sestra. Dok najstariji sin nije lupio trećom rukom o sto. Velika... Jao, sada ste mi taj osjećaj krivice natovarili na leđa. Sad ću da pređem u studio tamo kod Leje Kiš. Velika vest, prvi put izmereni otkucaj iz srca plavog kita. Moguće da je prekasno ako je već poplaveo. Uvode se platni razredi. Ti, Bane, nastavljaš gde si stao od petog. To je... Horoskop! Horoskop. Bik. Posao. Postoje ljudi koji peru zube u firmi, a postoje ljudi koji nisu mentalno poremećeni. Zdravlje. Odustali ste od dijete, tako da ćete umesto da smršate, sad probati da budete viši. Ljubav. Brak se uglavnom sastoji od postavljanja pitanja, a jel baš moramo da idemo tamo? Blizanci, posao. Nadate se da će kolega koji krade hranu uživati u sendviču sa isečenim noktima i mačijom hranom koju ste ostavili u frižideru. Zdravlje. Ugojili ste se jer vam je transitni Jupiter u angularnoj konjunkciji sa natalnim Plutonom i detrimentalnim mesecom, vladarom druge kuće, a išderete ko svinja. Ljubav. Znate da je izlaz sa autoputa na manje od 10 km, jer vam je supruga rekla da se prestrojite. Da. Da, oni uvek kažu kad treba se prestrojiti, to ne znam. I kad treba da usporite. Jel moramo toliko brzo? Da. Ja inače toliko brzo vozim da ne mogu da govore uopšte u kolima. Svi su sve vreme... U vladu stigao predlog. Beogradu treba triumfalna kapija. Za početak bi nam trebao neki triumf. U Srbiju su stigli novi helikopteri iz Rusije. Ovo treba da, ovi naši aviomehaničari treba rade ovako. E, samo avio. Ma dobro ti je ovo, teraj mi, ajde, šta ti je. Vidim staklo, izvini samo staklo da vidim, tuk, tuk, pa daj sad. Sve je pod kontrolom, nema problema. Aleksandar Vučić kaže, hvala Rusima za đavolje kočije. Sad možda prodaš kodu. I vreme je za jednu od dražih rubrika koju imamo u ovoj emisiji, koja bi se mogla zvati Niko kao on. Žurnal. Predsednik Vučić je tražio da se protiv njega podnese krivična prijava. To je naš predsednik, voli pravdu, a sam najbolje zna šta je uradio. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio, Vučević podnosi prijavu za Jovanjicu da se utvrdi istina. Tako je, predsedniče, i nama se čini da je stvar naduvana. Predsednik Aleksandar Vučić se sreo sa predstavnicima kompanije Nokia. To je naš predsednik, always connecting people. Aleksandar Vučić je otišao u posetu Atini na poziv predsednika Grčke Prokopisa Pavlopulosa.
Vučić je otišao avionom, jer naša glavna železnička stanica Prokopis još uvek nije završena. Da, Prokopis skoro neće biti gotov, meni se čini. Dobro, da uradimo još Bise nedelje pa da uvodimo gosta. Može, Bise nedelje. Krećemo od mesta broj 3, na kome je naš dragi prešjednik. On je stvarno kuckao. Ovo je ko kad, lupam sad, uzmeš Čaleta da mu pokažeš svoj novi auto, znaš, i onda ono, uvek uradi nešto čudno, kao uzme vrata i kao, pa zatvori kao. Kao, daj ključi brisače, jebate, ne škripe, kao, znaš, to je, tako i on, kao, vidim ja. Mislim, možda je otpora na metke helikopter, ja nemam pojma, pa su mu rekli, znate, deblje, evo, možete kuca, možda su ga navukli. Evo, možete kucati, samo da imam tu kamera N1, jeste. Možete kucati u prozor da vidite kako je. Ali sad kad je on kucnuo i klimnuo glavom, sad znamo da je sve okej. Ja mislim, u stvari, da je nešto drugo po sredi. Ja stvarno mislim da on previše događaja posećuje i previše tema obrađuje i svakoga dana je na televiziji i da na duge staze to mora da ostavi posledice. Znači, to je... On, čovjek više nema pojma, njega vodaju od pozorišta do helikoptera, preko raskopanih puteva, rudnika, televizija. Ko zna, on je mislio da je na pijaci, verovatno. Čovjek pa kuca ovo kolubenicu, ko što smo rekli, jer ne zna više gde udara. To je, u svakom slučaju, bar znamo da su helikopteri bezbedni i da imaju dobar zvuk. Idemo na mesto broj 2. Epilog je sledeći. Čekao sam da neko od njih podnese krivičnu prijavu. Naravno da nisu podnosili krivičnu prijavu jer znaju da su lažovi. U ponedeljak Miloš Vučević podneće krivičnu prijavu protiv mene i moga brata u slučaju Jovanjice i očekujem da to tužilaštvo sasluša i mene i njega i da donese odgovarajuće zaključke u najkraćem mogućem roku. Ja mislim da je to fair, da je to užasno važno da ljudi u Srbiji saznaju istinu i da znaju jedan put ko su ti koji govore istinu, a ko su ti koji su lažovi. Na koliko nivoa je pogrešno ovo što smo videli. Ne, prosto ne znam odakle da počnem. Znači, za početak, čemu ovaj cirkus? Ok? Ako je predsednik nevin i zna da je nevin, šta će mu neki proces u kome će dokazivati ko? Ovo isto tužilaštvo koje predsednik stalno optužuje da je Đilasovo i da radi protiv ove države. Znači, da li ovaj predsednik veruje našim sudovima ili ne veruje? Da li neko kontroliše naše sudove ili su oni pod kontrolom države parlamenta ili kako to već funkcioniš? Ok, to je nešto što moramo da utvrdimo. Ono što je još bitnije od svega toga, umeđu vremenu ova krivična prijava je podneta, kaže advokat Gajić, na pogrešnu adresu. Je li tako? Znači, nije odneta tamo gde treba kod pravog tog tužioca koji je nadležan za to, nego na drugo mesto, tako da će verovatno biti odbačena i ništa se neće dogoditi. Jer da se dogodi da podnese prijavu, to je krivično delo. Ako podnosite prijavu za delo protiv nekoga za koga znate da nije to delo počinio, a oni svi tvrde da on nije to delo počinio. Prema tome, sve ovo što se dešava je jedan veliki, veliki cirkus koji ne bi trebalo da se događa. Znači, javni tužilac na osnovu materijala koji su mu dostupni pokreće istragu ili ne pokreće istragu u zavisnosti od toga šta ima, da li ima dovoljno elemenata ili nema dovoljno elemenata. Ovaj potez je zaista jeftin populizam i nema potrebe da se događa. Dovoljen je cirkus i bez ovakvih gluposti, tako da ide vam super. Sa cirkusom nema potrebe, preterujete uopšte. I na mestu broj 1, jedan zanimljiv događaj, bar meni zanimljiv događaj, u proteklih nekoliko dana, meni je bilo dosadno. I onda sam se malo igrao novinarstva, pa da vidite kako je to ispalo na kraju. Apropo ove konferencije za štampu Marinike Tepić, gde je pričala o tome da je vlada obaveštena o svemu što se dešava sa švercom oružja, ja sam se obratio američkom ambasadoru, izvinio se na uznemiravanju, da li bi bio ljubazan da nam potvrdi ili demantuje postojanje sadržine dokumenta o kome je pričala Marinika Tepić, izvinio sam se i novinarima jer nisam pitao o hrani. I dobili smo odgovor, to jest ja, od američke ambasade. Ivane, ti bar znaš bolje od većine da je neprimereno da ambasada komentariše to da ovo.
Vašington Bunjeljak jasno je stavilo do znanja da je korupcija ozbiljno pitanje za Sjedinjene Američke Države i zabrinutost po tom pitanju smo više puta preneli vladi Srbije adekvatnim kanalima. Sjedinjene Američke Države podržavaju cilj Srbije da postane članica Evropske unije, a borba protiv korupcije je neodvojivi deo toga. Ja sam ovo radio sa jednom idejom, pošto je bilo mnogo ovih šmekera koji su mi pisali, evo imaš sajt ovde. Pa nisam ja debil, znam da imam sajt. Ali evo, za vas koji sedite kod kuće preko puta mene, sedi stotinjak ljudi koji nigde nisu mogli da vide uopšte šta se dešava, niti da nađu taj sajt na kome bi mogli da se informišu oko svega ovoga. Ja sam zato tražio da mi odgovori ambasada sa nekom idejom da umesto što novinari pišu koliko kobasica i pljeskavica je pojao američki ambasador, mogu da ga pitaju da li je istina ovo i da ako ambasada to kaže, onda je to mnogo ozbiljnija igra od nekog sajta i mnogo ozbiljnija igra nego što je rekla Marinika Tepić, nažalost, to je do medija državnih. I onda sam tražio od novinara da možda nešto izveste o tome kada smo dobili potvrdu od američke ambasade, ja sam im tražio da nas obaveste o tome da je ovo istina. I verovali ili ne, stvarno se dogodilo, ovo je odmah sutradan naslov sa sajta N1, ataše američke ambasade, Beogradu više puta preneta zabrinutost zbog Tešića, to je jeli, vlasnik GIM-a. I ono što je još zanimljivije, i na Blicu, koje sve samo nije slobodan medij, embargo Sjedinjenih Američkih Država za firme povezane s Tešićem zbog trgovine oružjem na crnoj listi 46 imena iz Srbije i još 3 zemlje. Zašto je ovo važno? Tako se radi ovaj posao. To je poenta. Zato mi postojimo, mi novinari. I to bi trebali da radimo, ok? I trebali bi da informišemo narod šta se dešava. Jer kraj ove priče može da se završi tako što ćemo dobiti sankcije od Sjedinjenih Američkih Država, ok? Svi znamo da nismo, Bog zna kako, ludi za tim Amerikancima, ali isto tako znamo da gde su sankcije Sjedinjenih Američkih Država, šta nas uči istorija, tu je, jeli, i bombardovanje. Tako da, ne, mislim, vjerovatno nije sada. Ali opet sankcije Amerike, pa šta sa nama nije u redu? Ne znam da li se ikada zapitate to. Znači, ova vlast mora da nam da informacije ovakvog tipa, jer nas se veoma tiču i možda mi volimo predsjednika Vučića i glasamo za njega, ali ne bismo volili sankcije Sjedinjenih Američkih Država. Dobro se sećamo kako smo se proveli prošli put. To je bilo u onom periodu kad ste vi dobijali stanove i izbjegavali služenje vojnog roka. Ok? Pamet u glavu. Večeras imamo sjajnog gosta za 3 sekunde. Janko Tipsarević ovde. Dobro vreme je da uvedemo mog večerašnjeg gosta. Sa nama večeras, apsolutno najlepši, najšarmantniji, najzabavniji penzioner u Srbiji, Janko Tipsarević! Ovo ne, znaš šta, ne podnosim ovo kad dolaze baš popularni ljudi. I onda mora čekam ovaj aplauz da prestane. Ne, ja podnosim samo kad je aplauz dugačak za mene, a za gosta to mi ide. Nikako. Ali dobro. Dobro reče, dobrodošao. Hvala puno. Povod za večerašnju emisiju je bila neka moja želja, pre svega da te ispratimo u penziju uz neki mali znak pažnje u smislu da napravimo jedan razgovor od pola sata možda u kome bi ti se ja malo divio i zahvalio za sve što si uradio u svojoj teniskoj karijeri. Ja znam da vi, naši teniseri su divni i skromni svi i da niko od vas ne voli to mnogo i zato ti hvala što si odvojio vreme da dođeš. Mene poznaješ jako dugo, radili smo ovo što se kaže 100 puta. Jeste. Znaš da ja lično ne volim puno da se eksponiram u smislu pojavljivanja u medijima i ja i moja supruga, ali kod tebe, gde god da si, šta god da si, uvek volim da si. Hvala, bre. Hvala ti stvarno mnogo. Stvarno ti hvala. Krenuo sam, znaš, razmišljao sam sad kako da počnemo razgovor, da li da odmah udarimo po tenisu. Penzionerka. Da, u penziji, i onda mi je ovdje jedna gospođa viknula, pa kako penzionerka čeka bebu? Da li penzioneri mogu da prave bebe? Pa, beba... Beba se desila kad još nisam bio u penziji. Da, onda dobro. Ali puno pozitivnih šala sam dobio na taj račun penzije. Čak
nekoliko ljudi u mom bliskom krugu su i pitali da li si siguran, pa igraš još, pa da li bi mogo, ne bi mogo, ali ova odluka o penziji nije došla preko noći. Pa da, sigurno. Puno sam razmišljao o tome i iskreno, kako god ovo glupo zvučalo, jer nikada nije dobar moment da se ode u profesionalnu penziju, jako sam uzbuđen i jako srećan zbog tog narednog perioda u životu koji me čeka. Pa, znaš šta, nekako, ja sam imao priliku da razgovaram sa mnogim vrhunskim sportistima srpskim iz svih sportova i svi imaju isto tu, taj trenutak kada prestane karijera i vratiš se tom nekom životu i onda ponovo spoznaš i ženu i decu i neki normalan život i neke obaveze. Sećam se, Peđa Stojković mi je pričao da mu je najnevratnije iskustvo bilo kad je konačno počeo da vozi decu u školu i kad je video kako to izgleda. Taj prelaz iz profesionalnog sporta, da li je to fudbal, košarka ili tenis, to je nebitno, je jako jedna interesantna pojava, zato što po mom nekom skromnom mišljenju mi kao sportisti živimo u nekom snu koji nije stvaran život. Da. Zato što na našu sreću, uglavnom naša porodica i naše lepše polovine nas 100% podržavaju i sve je posvećeno ne čak ni tebi kao osobi, nego tome što ti radiš, što je u mom slučaju bio tenis. I mislim da je abnormalno bitno da u periodu prelaska u, da kažem, profesionalnu penziju, da i pored porodičnog mira, stabilnosti i ljubavi u kući, da se nađe i neka profesionalna strast, čime ćeš se ti baviti, šta ćeš ti raditi, da se jednostavno zameni ta abnormalna količina adrenalina koju smo mi imali tih 7, 10, 12, 15 godina. Pa ti si sada, eto, mogu s ponosom da kažem da ćemo sada čujemo prvi put nešto kod mene u emisiji u vezi sa planovima tvojim. Da, da se vratim na onu šalu vezano za penziju, ljudi mi pričaju, čak i sad mi je jedna gospođa dobacila, sad možda uživaš i da odmaraš. Ja se, moja želja je kad pričam o ovim profesionalnim stvarima je definitivno da ostanem u tenisu i u sportu. I moj savjet za bilo koga koji ide u profesionalnu penziju je da ostane u onome što je radio dobro i još ako postoji strast prema tome, nema lepše stvari u životu. Moj, naravno na prvom mjestu je porodica, upravo si rekao da jako sam uzbuđen što ću voditi Emiliju u zabavište i raditi one normalne stvari. Pa oni su dosta istrpeli, sigurno. Jako puno. Znači, moja supruga na prvom mjestu, naravno i u samim početcima moja porodica koja se jako puno žrtvovala, roditelji kojima sam neverovatno zahvalan i nakon toga i moja supruga, moja čerka Emily koja ima 6 godina, jako puno su, stalno je taj psihološki aspekt ne šta ti hoćeš, nego šta tenisu treba. Da. Šta je najbolje u ovom trenutku za nas kao porodičnu uniju, za, ne za Janka kao osobu, nego za tenis kao ta pojava ili fenomen u našim životima. Ali da ne filozofiram previše, jedan od mojih zaduženja 2020. godini je da pomognem našem mladom teniseru Filipu Krajinoviću da ispuni svoj pun potencijal. Kao deo trenerskog tima, trenera. Da. Ovo je mnogo obradovalo i mene. Znaš, znaš Filipa, pričali smo pre, jednim delom me jako puno podsjeća na mene da je i u tim ranim teniskim godinama ja sam imao taj hedonistički pristup prema svemu, poznaješ me dugo, da sam... Tako smo se mi upoznali, mi se nismo upoznali kroz tenis. Ovako, da, kroz život. Tako da ja, Filip me jako puno zaintrigirao jer me podsjeća na mene da je konačno u tim kasnim teniskim godinama počinje da sazreva prvo kao lično, što je da ja donesem odluku da li ću to raditi, meni jako, jako bitno bilo. Drugo, jako bi mi žao bilo da ja, ako već mogu da pomognem i da organizujem svoj prvo porodični, a kasnije i poslovni život, da ne budem barem deo tog njegovog odrastanja, jer zaista mislim da uz
pravi tim gde Filip meni dao odrešene ruke da izaberem ljude koji će raditi sa njim, da on može da ispuni svoj pun potencijal. Šta je to? Samo će vreme pokazati. Pa vidjet ćemo, ali ja sam veoma optimističan, on je vrhunski teniser i kako smo konstatovali, jedini njegovi problemi su u glavi. Da. Sad, oni koji prate tenis bi rekli, će sad Janko da mu pomogne oko glave, ali... Jako je trenerski... Sad je Jankova glava drugačija nego što je bila... Upravo, mislim da mogu da pomognem upravo iz toga zato što sam zaista prošao skoro kroz sve faze. I loš junior i dobar junior, i loš senior i dobar senior, i povređen i nisam povređen, i vraćam se i ne vraćam se i tako dalje. I zaista... Moji savjeti, ne u smislu da ja mislim da znam sve, ali velika većina tih savjeta ja ne kažem zato što sam čuo, nego zato što sam... Osjetio i prošao kroz to. Upravo tako. Podsjeća me na mene u tim periodima da sam i ja i u kasnijim tim teniskim godinama sa 25, možda 26 godina sazreo, mentalno rešio i onda u periodu od godinu dana imao dovoljno sreće da uđem u top 10. Tako da... Ali opet kažem, vidjet ću. Poslednji ATP meč si odigrao u Stokholmu i naravno ja sam te gledao, ludačka je borba bila u tom poslednjem meču, 9 meč lopti si odbranio i razmišljam sad, ajde prvo vidimo tvoj izjav u posle meča pa da onda malo prodiskutujemo o tome. Može? Hvala ti. Please everybody give it up for Janko Tipsarević! Well, Janko, tennis is so cruel sometimes that your last ATP match of your career, I mean, what did just happen in here? If I were to choose one of the ways to finish my ATP career, it would be like this, leaving everything I have on court and at the end, not being victorious. Number 8 in the world, 4 titles. What do you feel when you see that? I see you guys are trying to make me cry for first. Is it working? It is. I'm right here. I feel happy, proud, sad. There's a tremendous amount of mixed emotions going on inside me. If you should pick one memory from your career, which is the best one? The best memory of my professional tennis career is the moment when Viktor Troicki beats Michael Lodra and Serbia wins the Davis Cup title. I know this sounds incredibly silly, but it's not because I am a bigger patriot than most of the Serbian people, even here on my teammates. I just really, really do consider myself a team player. These moments in the Davis Cup are the most precious moments of my professional career. Thank you so much, Janko Tipsarević! Vrlo, vrlo zanimljivo, čak i za one koji te poznaju, a verujem da oni koji te ne poznaju, sad u stvari mogu da zaključe koja je to tajna koja čuči u Janku Tipsareviću i verovatno si jedan od redkih sportista kom je najblistaviji trenutak u karijeri vezan za uspeh nekog drugog prijatelja, dela, tima za koji si nastupao. I meni je to bio najdeljiviji moment u ovom intervju. Sebe smatram tim igračem. Ja, jedan od razloga, jedna mala žalost zašto se nisam možda bavio nekim timskim sportom, jer ja uvek volim kad vidim da neko, uslovno rečeno, gine za mene i ja ginem za tu drugu osobu. Jer ta emocija koja tebe nosi i ta odgovornost koju ti imaš, ne samo prema sebi, nego prema svojim saigračima, je jako, jako lep osjećaj. Što se Davis Cupa tiče, ovde sam rekao da ja ne smatram sebe većim patriotom od bilo koga iz našeg Davis Cup tima ili od tebe ili od bilo koga od gostiju danas što su ovde. Jedan od razloga zašto sam igrao za nacionalni tim 20 godina skoro je zato što
meni je toliko lepo bilo sa momcima svake godine, sa Viktorom, sa Nenadom, sa Novakom. I najiskrenije da mi nije bilo lepo, koliko god ja da ne volim ili volim Srbiju, ja ne bih igrao za tim. Da. Nema šanse. Da. I ne bih... možda ću dobiti kritike zbog ovoga, jer očekivano od sportista da kažu kao ja ginem za Srbiju i himnu i tako dalje. Ja volim Srbiju kao što i svi vole Srbiju, ali je razlog zašto sam toliko igrao za nacionalni tim i zašto sam igrao dobro za nacionalni tim, jer sa svim tim opcijama meni su te nedelje toliko lepe bile. Super je što si to rekao, to mi je mnogo drago. Mi smo, momci su ti snimili jedan video. Nije ništa strašno, baš je onako, baš je sladak video, ja sam se iznenadio, poznajući ih sve. Očekivao sam možda nešto drugačije, šalim se, divan je video, ako si saglasan da pogledamo koji su oni poruke imali za tebe. Može. Jankela, brate, ovim putem želimo da te pozdravimo i da ti želimo da ono sjajnoj karijeri. Ostećeš upamćen kao veliki borac i mnogo nam je žao što odlaziš, ali s druge strane sretni smo što ćeš početi novi život i neka nova iskustva. Šta dodati, Jankela, volimo te i kao prijatelja, i kao druga, i kao savjetnika, i kao diktatora. I kao menadžera. Kao menadžera. Kako ko? Hvala ti, ja lično ću reći hvala ti što si me na Kopaoniku isprašio kada sam imao 10 godina i kada si mi pokazao kako se igra tenis. Hvala ti što si uvijek bio tu za mene kao prijatelj, kao mentor. Uživam u tvojim razgovorima sa mnom na terenu i van njega i nezavisno od tvojeg povlačenja te razgovore ćemo imati, nadam se, i dalje. Tvoja karijera, šta reći, fantastična je bila i svima je vrlo teško oprostiti se sa tobom, sigurno. Hvala ti za sve što si uradio za našu reprezentaciju, posebno način na koji si se poneo na terenu prema srpskom dresu je svima za primer. Hvala ti što i dalje vraćaš tenisu kroz svoj legat, svoju akademiju, kroz pomoć budućim generacijama. Volimo te, Jankela. Teško je sve sažeti nekako i reći u ovih 30 sekundi, minut. Mislim, ovo ostalo dajemo Zikiju, sad on ima najviše vremena. Tu minuti. Ali volimo te puno i vidimo se za neki dan. Jankela, brate, ovo je stvarno mnogo emotivno. Sećam se prvih momenata kad si se pojavio u Davis Cupu. 15 godina si imao, bio si najmlađi član reprezentacije svih vremena u svim reprezentacijama. Sve ove trenutke i tvog odrastanja, sazrevanja, dolaska do top tena na svetu, momenta kad smo postali prvaci sveta svi zajedno, sve momente koje smo proveli je nešto što će ostati nezaboravno za sve nas. Jankela, brate, partner moj, jako emotivno, zaista, odrastao sam uz tebe, naučio toliko toga, proveo sa tobom i na terenu i van terena i smatram te za jednog od mojih najboljih drugova, brata i još ne mogu, kao što sam ti rekao, ne mogu još da prihvatim da odlaziš iz ovih profesionalnih voda, ali definitivno vidjet ćemo se često, ako ne i svakodnevno kao i do sada. Želim ti sreću u daljem nastavku karijere, to jest kao trener. Ti, ne znam, jako emotivno za mene i volite, brat. O, Jankela! O, Jankela! O, Jankela! Spava, Jankela! Spava, Jankela! Spava, Jankela, pretpostavljam se odnosi da se konačno naspavaš kod čovjeka. Spava, Jankela je jedna jako interesantna priča gde Davis Cup u Švedskoj, igrali smo naravno protiv Šveđana. Kad je bio taj stari format, ne kao ove godine, mi smo imali jednu kletvu u timu da nikako ne možemo da pobedimo kakvi god da su protivnici Indijanci. Mi nikako ne možemo da pobedimo 3-0 u subotu i da u subotu lepo izađemo negde i lepo se... I onda
uvek se zakomplikuje da neko od nas pukne i mora da se igra ta nedelja i onda brzo na avion i juri i ništa se ne desi. I sad Švedska koja je u tom trenutku stvarno imala slab tim. I mi vodimo 2-0 i igramo taj dubl koji treba da pobedimo i zakomplikuje se i izgubimo. I sad sutradan ja moram da igram prvi meč protiv nekog njihovog jako slabog igrača i izrazit sam favorit. I završava se ta večera da je apsolutno ceo tim ide u grad na piće, a ja jedini sam idem u karantin. Da me oni bude negde oko 12 sati, ceo tim se skupio ispod mog prozora i peva Spava Jankela. I od tada je ostalo to. Ostalo Spava Jankela. Dirljivo je koliko si obeležio njihove karijere svojim postojanjem u teniskom svetu. Ono što je veoma karakteristično za tebe, to je da si jedan od najdražih ljudi i svetskim teniserima i medijima, prosto svi koji su vezani za tenis te vole i poštuju. Tako da ja ovde imam i dva kratka videa. Da, tu neki bezvezni stranci, neki ovaj što čačka šorts kad servira, kako zove? Španac, jedan... A ovaj, levak, dešnje. Levu ruku, ima neki slajs, čudo, niko ne zna ni dan danas o čemu se radi. Da, ne zaboravio sam ime, ali znam. On i onaj neki drugi, taj drugi, mislim da je prijatelj sa Marijevom Kevom, nisam siguran. Sad ćemo da vidimo da li sam omašio nešto. Hey, Janko. Well, first of all, I want to congratulate you for an amazing tennis career. For me, it was a pleasure to share with you a lot of good moments on the tour. I know it's going to be your last event here in Madrid. I hope you enjoy it. I wish you all the best for your future life. Keep in touch, of course, and I hope to see you soon, my friend. Ciao, Janko. Hi, Janko, it's Feli. I just want to say a few words for you. Congratulations on a great career, and I'm very happy that I was able to share some time with you during this time, and just wish you the best in the future. Whatever you do, I wish you the best. Thank you for everything, my friend. Rafa Nadal, Feliciano Lopez. Treba napravim pauzu za reklame sada i... A dobar je trenutak, ali... Moj odnos sa većinom igrača na ATP Tour je zaista bio sjajan. Mislim da sam... Čak si imao i ono neku emisiju gde su te svi puštali u slučajonicu. Da, i imao sam... nešto poput tebe, zeleno svetlo, da prozivam, da radim bukvalno šta hoću i svi su to shvatili na dobar način. Onda nije poput mene. Aha. Ovoj zadnji deo nije. Bravo. Ali sa Ralfom imam jako, jako dobar odnos. Trenirali smo gomilu puta zajedno i bio sam i u poseti 7 dana kod njega u njegovoj akademiji i sve i savjeti za moju akademiju, kako i šta. Sa Felijem sam više godinu dana delio trenera, tako da jako, jako dobar odnos sa cijelim španskim timom, pogotovo sa njima dvojicom. To je super. Još jedno pitanje za akademiju pre reklama. Viško je u prenosu rekao da sad kada odeš u penziju, da se on nada da ćeš konačno moći više vremena posvetiš akademiji, koja svakako dobro radi, ali da sada kada ti možeš tome više da se posvetiš, može iz te akademije da se očekuje u budućnosti neko veliko ime za srpski tenis. Ovo nam je 6. godina poslovanja, za sada radimo na 3 lokacije u Beogradu i 2020. će biti jedna jako, jako zahtevna godina za mene zato što ulazimo u taj takozvani franšizni metod poslovanja. Što znači da Akademija Tipsarević će od 2020. poslovati za sada u 4 zemlje, Tel Aviv, Izrael, New Delhi, Indija, Cancun, Meksiko i Shenzhen, Kina. Bravo. I u pregovorima smo sa još 4-5 destinacija, pa ćemo vidjeti šta će biti. Opo, veliki čestitke, to je ozbiljna stvar. Ja samo da objasnim, ne znam koliko naši ljudi znaju, franšizni sistem poslovanja podrazumeva da na svakoj od tih lokacija pružate isti nivo kvaliteta. To će biti najveći izazov, zato što za sada ni jedna ili jako mali broj teniskih akademija je uspela da sprovede taj franšizni metod, zato što ceo biznis postulat se zasnivao na tome, ćao, ja sam Janko, daj mi novac zato što sam Janko. I onda nikakav support, odnosno podrška sa druge strane kako se voditi jedna teniska akademija ne postoji od drugih strana, nego
stavi se billboard u pozadini sa, da kažem, tim, ne da sam ja veliki, ali s tim nekim drugim velikim svetskim imenom i očekuje se od takozvanog investitora da zato što je sad tu reklama, da će deca da navrnu ko muve i odjednom će to da funkcioniše kako treba. To je sve jako kratkog daha. Najveći izazov za mene i našu firmu je da uspemo upravo ovo što si rekao, da isti kvalitet ne samo kondicije i tenisa, nego i tog office posla i celokupne organizacije svega, da držimo na nivou koja nam je dala uspeh ovde i u Srbiji. Super. Mi ćemo sada napravimo kratku pauzu za reklame, onda nastavljamo razgovor. Neću te mnogo smarati, obećao sam ti. Slobodno, Ivane, za tebe sam. Dobro, onda naravno 2,5 sata u razviru, opusti se. I vreme je za mog muzičkog gosta sa nama, genijalni Frano Lasić. Prednovogodišnji koncert Frana Lasića sa Dalmatinskom klapom 15. decembra u 20 časova u sinagogi u Novom Sadu, a 16. decembra u 20 časova u Dom omladine u Beogradu. Frano takođe ima i glavnu ulogu u filmu Elegija Lovora, reditelja Dušana Kasalice. U pitanju je psihodrama, a na osnovu scenarija su dobili poziv za Berlinski festival, pa će tamo biti i premijera filma, a možda će Frano tamo i da zapeva, kao večeras ovde kod nas u studiju. Krajnje lična poruka, volim te, budala mala. Radili smo mnogo intervjua i pričali smo o svemu i svačemu, ali nekako je uvek prestanak karijere dobra prilika, iako si to već uradio, mnogo si isticao ulogu tvoje porodice, tvojih roditelja u tim vremenima koja su bila nesrećna za ovu zemlju, gde si nekoliko puta izjavio da ti to nisi osetio i da je verovatno sve pucalo po njihovim leđima. Posebna je veza između roditelja i deteta kada je tenis u pitanju. Čini mi se nekako da je stres tu intenzivniji nego u drugim sportovima. Do neke 15. godine se putuje zajedno, ne znam, otac ili majka su tu i trener i fizioterapeut i organizator i PR i tako dalje. I danas kad je sve to prošlo, kako se osjećaš po tom pitanju? Rekao sam na početku emisije da sam abnormalno zahvalan mojoj porodici, mislim na oca i na majku, prevashodno, koji su taj abnormalno težak period za njih uspeli da iznesu na svojim leđima i da mi pokažu pravi put, gde u jednom trenutku ja sam došao do te neke finansijske nezavisnosti gde mogu sam da platim svoju avionsku kartu ili hotel ili tako nešto. Ja jako mrzim patetiku. Jako mrzim kada neko previše se fokusira. Znaš, meni je bilo teško. Mislim da gomili ljudi, pogotovo u ovoj zemlji, je bilo jako, jako teško u vreme Slobe Miloševića i odrastanja i sankcije i rata. Tako da, ja, koliko god je sve bilo katastrofalno loše, i sankcije, i moj otac je profesor fizičkog, i plata 20 maraka, inflacija i sve, ljudi, ja to osetio nisam. Ja nisam znao šta to znači. Zato što mi sa 6 godina, 10 godina, 12 godina, čak i kad nije bilo mobilnih telefona i Instagrama, da si sit, da imaš šta da obučeš, da ideš u školu, da radiš što voliš i da igraš fudbal ili tenis napolje. Tako da taj deo... I si igrao jedno i drugo. I jedno i drugo. Tako da taj deo gde uglavnom ta generacija mojih roditelja je najviše istrpeo, ja ne znam šta to znači kao ratno stanje gluposti ili tako nešto. Što je, koliko god ovo suludo zvučalo, zbog njih ja taj deo zaista nisam osetio. Pa hvala im. Da. Hvala im na tom. Bio si najbolji junior na svetu, i o tome smo pričali, i osvajao neke turnire, i taj prelazak u senjorsku konkurenciju je jedan moment u tvojoj karijeri o čemu je veoma zanimljivo diskutovati sa novinarima i inostranima, a i domaćim, kada mi međusobno pričamo. Neka teorija koja vlada je da je tebi to uticalo na ego kada si prešao u senjorsku konkurenciju i da odjedno više nisi bio najbolji. I da je onda taj period privikavanja bio malo problematičan u tom slučaju. Jedna od mojih najvećih strasti u slobodno vreme je ljudska psihologija. I jako puno čitam o tome i razmišljam o tome. Mislim da je Viktor ili Novak rekao da zaista i u tom timu i kad nisam u igračnom kapacitetu da se trudim da pravim savjetima, dam nešto što je neophodno da bi ceo tim bio bolji. Ovaj deo je jako interesantan, da je jako mali broj sportista kao prvo priča o tome i kao drugo neće jednostavno da prizna šta se zaista desilo.
Ja jednostavno sam bio kukavica. Nisam se posvetio onome što sam radio apsolutno 100%. Gde moj unutrašnji, moj ego je preuzeo ulogu vođenja mog života, odnosno mog profesionalnog života. Gde ja sam bio najbolji junior od 14, 16 i 18. Tu se izgradio neki ego, arogancija. Pričali smo o tome hedonistički pristup na životu. Mislio sam da sam neuništiv i odjednom se ja ne takmičim sa dečacima, nego se takmičim sa ljudima. Da. Sa muškarcima, upravo tako. I onda ja nisam navikao da dobijam po dupetu toliko često koliko nisam dobio u juniorskom tenisu. I onda sam ja glumio tu, ajde da se izrazim onako magumski, nekog šmekera koji kao nije mi stalo. A u stvari to nije ništa drugo nego jedan najobičniji kukavičluk gde ja sam sebi od tog svog ega nisam mogao da priznam da ja hoću da dam sve od sebe i da izgubim 6-1, 6-0. I da ustanem sutradan ponovo i ponovo i ponovo. Ja ne volim da citiram filmove i Hollywood, ali kako je Rocky Balboa rekao, nije bitno koliko jako možeš da udariš, bitno je koliko puta možeš da ustaneš kad te neko udari. I iz toga je i proizašao slogan naše akademije i moj životni slogan Keep Digging, gde nama, što u prevodu na srpski znači nastavi da kopaš. Jer moje lično uverenje je da ne samo u sportu, nego i u životu, da li i u roditeljstvu i da budeš bolji i otac, i suprug, i muž, i u biznisu, i u poslu, jedino što nama kao ljudima preostaje da idemo dalje, da idemo niz vrta. Biće uspona, biće padao, ali ako ne ustaneš posle toga, u životu nikad nećeš uspjeti da budeš pobednik. Pa dobro, definitivno, ako je neko ustajao više nego Rocky, to si ti. Bar doga, što je meni poznato. Vraćao si se, ja ne znam, ja pretpostavljam da su neki protivnici mislili, Bože, hoće li ovaj čovjek da nestane? Evo ga ovaj. Evo ga ovaj ponovo. I zaista si tu pokazao jaku volju i ozbiljan karakter. Koji je to bio trenutak u kome si napravio taj switch, ako ja mogu tako da kažem, gde si ti zatvorio taj ego u kavezi i preuzeo kontrolu? Ja se sjećam tog momenta, Ivane, jako glup i možda nebitan moment za bilo koga i volim da prepričavam ovu priču klincima iz akademije. Prva godina kada je Novak Đoković osvojio Australian Open, u suprotnom delu žreba Tsonga i Nadal su igrali polufinale. Nadal je bio broj 1 ili 2, apsolutni favorit i igra protiv Tsonge koji je tad bio zvezda uspona. I Tsonga ga dere. 6-1, 6-2 i u trećem setu vodi 4-0. I ja gledam meč gde Nadal nema teoretske šanse da pobedi. Zabija, to je jedan od razloga zašto mi je toliko drag, zabija forehand i okreće se ka svom boksu i steže onu njegovu pesnicu i dere se vamos i vamos i vamos. Ja gledam i ništa se ne desi. I on izgubi 6-0 od totalnog u tom trenutku outsidera. I onda se ja pomislim, ali zapitam se, ne ta dan, dva, tri kasnije, Bože, je li moguće da Rafael Nadal gine pred 15.000 ljudi što ga gleda i pola miliona ljudi što ga gleda ispred malih ekrana i nije ga sramota da gine za svaki poen protiv totalnog outsidera. I da se raduje kod dete. Da, da se raduje za totalno nebitan poen na 4-0 i nebitno, a ti da glumiš šmekera. A da tebi kao nije stalo. Koji si ti Indijanac? Evo, to je moment koji je... Koji te probudio. Da, koji me probudio. Ali dobro, tu i kreće onda, to je, ako se ne varam, bio neki januar, februar 2011. godine. Da, da. I tu negde i krećeš ti sa tim, možemo ga nazvati comebackom, ajde da kažem, odnosno sa svesnom igrom u seniorskoj konkurenciji. Imao sam jako puno sreće što kad sam ja odlučio da se promenim, imao sam sreće da su stvari išle na moju ruku.
Ja imam uverenje. Bože, mnogo pričam ja, a? Ne, bo dobro, pa o tebi pričamo. Da, jeste, da. Znači sam ja... Moraš da pričaš ja, pošto si ti tema, znači. Oj, ne volim kad neko u konverzaciji zvuči jako egocentrično, kad je neko ja, pa ja, pa ja. Uopšte, ja ću ti sada pomoći. Sad si me malo, pa pričamo o tebi. Ne zvučiš egocentrično uopšte, pričamo o tebi i uopšte ne govoriš ja iz tog nekog ugla da si pametan, nego govoriš ja iz ugla da nam prepričavaš kako je to izgledalo i neviđeno interesantno u ovom trenutku, bar meni, ne znam publici, ali ovo što pričaš stvarno nikada nismo čuli ni od jednog sportiste. Šta sam pričao, Bože? Ja pa sad, nemoj toliko da tražiš od mene da te slušam, znaš. Mnogo govoriš ja! Šali se, ne, pa pričao si o tim trenucima, o normalnoj porodici, koliko je to bilo važno. Ja sam te pitao za switch kad si 2011. krenuo uzbrdo i onda si ti ušao tu temu koliko ti je sve to značilo. Moje verovanje je da kad mi, nisam rekao ja, rekao sam moje, verovanje je da kad čovjek zaista reši da nešto promeni i ako ima taj stav da nastavi da kopa šta god da se desi, da se univerzum otvori da jednostavno ima više sreće. I, Blašić kaže, sreću valja i zaslužiti. Bravo. Ja, u tim trenucima kada sam ja, što si lepo rekao, rešio da se promenim, početci nisu bili laki, ali jako brzo su stvari počele da se otvaraju, što nije uvek slučaj. Nekada moramo da radimo mnogo duže nego što sam ja imao sreće u mojoj situaciji da se stvari zaista dese onako kako mi hoćemo. Da te prve godine kad sam ja napravio switch, godinu sam počeo sa 49 i završio kao 9. igrač na svetu. Da, te godine si igrao četvrtfinale i osvojio pobedu protiv Novaka, ako se ne varam. Ali zbog tog uverenja, odjednom, u drugoj polovini godine, treba da igram sa Nadalom, on se povredi, preda. Treba da igram sa ovim, ovaj ne može, dobije virus. Dobijem 2-3 meča koje sam trebao da izgubim i odjednom stvari... To te pogura. Da, odjednom stvari krenu da se otvaraju, ali ništa, volim da pričam, ja nisam tad dobio. Dobio si 8 meseci pre toga kad si odlučio, odnosno kad si rešio. Da, to je super. Spomenuo si porodicu toliko puta. Prošli put se sećam da smo razgovarali o tome da ćeš početi normalno da jedeš tek kad završiš karijeru i da si stalno nekim režimom ishrane. To je bilo što iz zdravstvenih razloga, zbog operacije i tako dalje, što zbog karijere. Da li si sada, u stvari, da vidimo sad kako si ti jeo tokom karijere i da onda vidimo da li će to biti bolje. Ne, šta je ovo, ne. Ali... A nice finish to a lovely day. My day was brilliant, and I deserve nothing better but to eat from the trash. Cold burger. But this one is from Hollywood. Da li misliš će biti bolja situacija sada? Čekaj, kako sad se izvadim, Bože, jedan iz kandera. Nema ođe iz ove. Dobre veze, bilo je u najlon kesi, tako da je to u redu. To je sve okej. Pojao bih i ja, ako ti nešto znači. Ajde ovako, ajde ovako. Da sam bio stvarno gladan. Ajde ovako. Mi, moram tebe da ubacim ovu priču. Slobodno. Mi, debelići, koji vole da ručkaju. Da. Jako će, a ja spadam u tu... Da, a ja sam lider u toj grupi. Evo nečega u čemu sam ja najbolji. Jako često umemo da budemo takozvani lažni moralisti. Sad ću, ja kad... Od ponedeljka, šta si rekao, stalno pričam o nekim dijetama i ovo. Ovo je bio incident gde ja sam se vratio sa nekog turnira, nezadovoljan svojim kilažom i naravno uvek je tu veliki govor. Sad ćeš od ponedeljka da vidiš i ja zaista krenem u totalnu hardcore dijetu gde ne jedem ništa. I stvarno krenem da mršavim. Međutim, taj jo-jo efekat gde dolaziš u situaciju da te sestra od žene oko dvojke ujutru snimi kako ne možeš da izdržiš više i robariš po kanti za smeće i jedeš šta god da ima. Zato što u frižideru, zbog tvog prokletog govora, nema ništa samo da kao salate, paradajzi, krastavci, ovo i ono. Međutim, ne, i nešto oko dvojke kreće da šuška. Budi se mali đavo. Da, šta se dešava i ona snima, šta se dešava, eto više. Ja ne...
engleskom sam pričao, ja ne zaslužujem ništa bolje. Stok po debela. Ovo sam realno ja. To sam ja, snimite. Čupanje kose. Vidi, ja imam te momente. Sliši, to sad je kod mene otišlo predaleko. Skoro me rođeni brat ubedio, treba budemo vegani, znaš. I ja sam bio vegan 5 dana. Uš. Što je, mislim, stvarno za mene, kada sam bio 5 meseci. 15 godina, da. Ali uvek u šteku imam slaninu zbog jedne čudne priče, kao da je srpska vojska prešla Albaniju, zahvaljujući kajše slanine koje... I onda to stalno objašavam, sve tu u redu, ali ja moram da imam slaninu, i onda noći mu ga dajem. Da, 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 kao, piću u kafiću, neće niko da zna, da, što je... Ako niko ne vidi, onda koda nisi pojao. Nije se desilo, nema se doka, nije se desilo. Nije lopov onaj koji krade, nego onaj koji uvati. Imao si 2 nadimka u karijeri, Ubica favorita i Marathon Man. Koji ti je draži i koji misliš da je adekvatniji za tebe? Pa iskreno, ni jedan ni drugi mi nije neverovatno puno drag, zbog toga što mislim da to, pričali smo o mom kukavičluku i tom egu, taj nadimak Ubica favorita je... Pokazuje to da jednostavno ja kada igram sa velikim igračima na velikim terenima, ja osetim adrenalin, uslovno rečeno napalim se i hoću i ruk, i igram jako dobro i zaista budem u tom trenutku najbolja verzija sebe. Ali dok se nisam probio u vrh i u slučaju da ja da dobijem tog favorita, onda me sledeće kolo stave na teren 127 pored kontejnera i onda meni to nije interesantno i ja onda kao ne dam sve od sebe. Marathon Man, koliko god da mi je drag u smislu da se nikad nisam predavao i rekao sam na ovom meču da, naravno, dream scenario je da se osvoji turnir, ali kad bi birao način kako da se oprostim, birao bi da u maratonskom meču dam sve od sebe i na kraju... Pa u ovom meču si apsolutno podsjetio na to ko si bio i šta si radio svih tih godina. Nisi se predavao ni jedne sekunde, zaista. Iako s druge strane nije bio... Federer ili Nadal. Da, ali to se dešava od ovog switcha što si pričao 2011. godine, što je u tim kasnijim teniskim godinama. Moje uverenje je da velikani ovog sporta, tipa Rafa ili Novak na prvom mestu i ovi klinci koji će biti dobri, Zverev i Cicipas, nije samo da oni imaju bolji forehand ili backhand ili servis od ostalih igrača. Oni sa 12 godina razmišljaju kao ja sa 26. Njihov mozak je tako isprogramiran da oni jednostavno tada razmišljaju kao odrasle osobe. Svi znamo, sigurno Novakov video kad on sa 7 godina gleda u kameru i kaže hoću budem broj 1. Da, da, osim je bilo i budem broj 1. Kako da pričaš sa čovekom od 40 godina? Da, da, da. Tako da, taj deo, koliko god sam jako puno zakomplikovao mečeve koje sam mogao lakše da dobijem, taj nadimak Marathon Man je jedan od razloga zašto sam imao okej karijeru, gde se nikad nisam predavao do poslednje momenta. A nisi se ni prodavao? Ni prodavao. Ni to ti nije slučajno izletelo odmah, da ti kažem. Da. Neizbežno je pitanje, čini mi se sad, ajde, kao veliki fan tenisa, kao neko ko zaista to prati, s obzirom da se ne bavim time, pratim više nego običan čovek, polako dolazimo do kraja ere ove trojice, kako se to govori po beogradskim kafanama, Roger, Rafa i Novak. Naravno, ja sam isto ubeđen da je Novak najbolji, ne zato što je Srbin, trudim se da budem objektivan, teško je biti objektivan kada je Novak u pitanju, ali trudim se i deluje mi da je najbolji, ali čini mi se da su njih trojica pružili nekih 10-12 godina nevjerovatnog tenisa za koji se stvarno pitam da li ćemo ga ikada ponovo videti, jer ne mogu da se setim da smo nekada videli nešto slično od kad ja gledam tenisa, to je, da kažem, početak 80-ih. Novak Đoković je najbolji tenisa svih vremena i ne da ja... E sad, da ja ne prodajem maglu i ne pričam bilo šta, jako je bitno da ljudi zaista pogledaju statistiku u zadnjih 10 godina, ko je šta radio, ko je osvojio najveći broj turnira i tako dalje. Međutim, trenutno, u 2019. godini, gledajući statistiku, Roger Federer ima najviše Grand Slamova, nakon toga je Rafael Nadal, tako da bi Novak internacionalno bio priznat kao najbolji... Ja pričam kao teniser. Naravno. Igrao sam protiv svih i znam
ko kako od njih igra kad je najbolja verzija sebe. I uz dužno poštovanje i Nadalu i Federeru. I znam da malo subjektivno gledam ovo zbog bliskog odnosa sa Novakom i da mi je jedan od najboljih prijatelja. Novak Đoković u izolovanom incidentu je najbolji tenisa svih vremena. Međutim, da bi ga internacionalna javnost priznala kao taka, gledaju se rekordi, head-to-head i ostali rezultati. Kako li head-to-head dobro stoji? Head-to-head, mislim da vodi se svima, osim sa Filipom, kom je jednom predao meč. Vodim. Mislim da kad se sve završi narednih 3 do 4 godine, da će Novak i statistički pretići ovu dvojicu i zaista biti internacionalno priznat. Što se njih trojice tiče, mislim da predstoji jedan težak period za internacionalni tenis koji smo videli kao formulu ne samo u tenisu, nego i u ostalim sportovima, gde televizijski rating NBA-a, kad se Michael Jordan povukao, je normalno da krene da ide na dole. Kad Michael Schumacher više nije vozio, kada Muhammed Ali nije boksao. Muhammed Ali, velikani bilo kog sporta, jednostavno, kad izdignu sport na jedan drugi nivo, poređenje sa narednom generacijom treba vremena da bi se fanovi teniski navikli da neki Cicipas ili Zverev ili kogod osvoji. Sad, problem je što su njih trojica toliko osvojili da sada, kad se pojavi neki novi velikan, da bi se uopšte o njemu pričalo u istoj rečenici sa ovom trojicom. Da uzme 10 Grand Slamova, minimum. Jer ako uzme 5, bit će, bože, ko je ovaj? Da, bit će 20 na listi, naš 15, nemam pojma. Tako da, šta su njih trojica uradili za ovaj sport, to je zaista neverovatno, ali iz druge strane, pokazuje put mlađim igračima da je to zaista moguće. Jer kad se pojavio, ne znam, pre Federera, Sampras i osvojio 14 i bio prvi, svi su misli, nikad više neće doći. I onda se pojavi Federer i kažu, e, posle njega niko. Pa se pojavi Nadal i kaže, i evo, pojavljuje se, mislim, već dugi niz godina i Novak. Da, pričaš o periodu kako su dolazili to. Tako da, dok se nove zvezde ne ustale na internacionalnoj sceni kao zaista dominantan faktor, mislim da tenis čeka jedan malo taman period. Od ovih mladih igrača, sviđa se kada sam poslednji put radio intervju sa Novakom, tada smo pričali o ovom Kiriosu kao nekome koji je veoma talentovan, ukoliko bi mogao da sredi glavu, možda bi nešto mogao da napravi i svi znamo kako se to završilo. U ovom trenutku meni lično najsimpatičniji Cicipas, kažeš sad najsimpatičnije zvuči kao da mi se sviđa dečko, nego mislim igra dobar tenis, igra dobar tenis, ima neka lucidna rešenja, igra neke poene atipične koje publika voli da gleda i osim toga čini mi se da je dobar momak. Koga bi ti izdvojio kao... Po mom mišljenju, ako pričamo samo o mladim igračima, dva igrača koje se meni najviše dopadaju su Šapovalov i Cicipas, gde... Obojica su kao prvo fenomenalni momci, jako veliki radnici i jako to ne izgleda sa strane zato što su puno talentovani. I zaista u očima im se vidi ta želja ili krv da žele da budu, ne da osvoji Grand Slam, nego da dominiram narednih 10 godina. Da se upišu na listu sa ovom trojicom. Da, čekaj. Daleko su oni, ali čekaj malo. Ali dobro, to je njihov cilj. Da će stići, to je sve relativno. Koji je najfantastičniji teniski meč koji si u životu gledao? 2019. finale Wimbledona Novak Đoković, Roger Federer. Ja sam prvi put u životu odgledao meč od 5 setova koji je trajao 5 sati, da nisam ustao sa ovoj stolici. Jer jedan od problema tenisa kao sporta je da dugo traje. Ti kao fan moraš da sedneš na... Mora budiš baš fan. Mora baš da si fan. Evo, smešna, sad si me podsjetio, anegdota. Ove godine sedao sam u boksu kod Novaka koji je igrao prvo kolo Australijan Open na centralnom terenu, night session, puno kao oko, tišina i pored boksa u toj nekoj VIP loži sedeo je neki čovek gde kad je Novak počeo da servira, on je igrom slučaja krenuo da otvara čips.
Sad, to se toliko čulo, zato što je eho i ovaj, tišina, gde meni kaže žao bilo, jer sećam se, Novak se okrenuo, pogledao ga i ceo stadion je on čovek ovako se saknio i bukvalno nije smio da ustane do kraja meča. 2-3 meseca nakon toga u Houstonu gledam NBA utakmicu. Gde pored mene sedi otac, majka i dvoje dece, gde se deru i piju pivo i jedu burgere i tako dalje. Apropo ovoga da mora baš da budeš jak fan da bih voleo ovaj sport i da bih ga intenzivno pratio, jer komfor zona da ti sediš i 5 sati gledaš. Ovako zaista nije lako. Nije, ali mislim da možda to jeste čar tenisa. Kada te tenis uvuče unutra i kada se zaljubiš u njega, zaista 3 sata, 5 sati ti ne znači ništa, mislim. Ja sam imao to zadovoljstvo da odgledam neke epske mečeve. Meni je najdraži njihov polufinale na US Openu, kad je bilo 40-15, ona dva returna. Forehand diagonale. Pa da, ono, ja sam tada čekao s mikrofonom da uzmemo izjavu i izbace me iz te sobe, ubace švajcarsku televiziju, jer ko pobedi, kao, on ima, da. Još sam pitao što me izbacujete, nije gotov meč, ona meni kaže, ja, kao, vidi ovo, i ovaj, bam, bam, ja, kaj, možete možda izbaciti ove švajcarce napolje, da se vratim unutra, da. Tako da mislim da je tenis divan, tu negdje možemo da privedemo razgovor kraju, da... Već. Pa, nismo ni 50 minuta pričali, znaš, to je. Nekako sam razmišljao, znaš, uvek volim da pošaljemo neku poruku, pre svega mladim ljudima, jer za njih još jedino ima nade. Ko je prebacio 35, sasvim je jasno. Da je mata. Što od njega može se očekuje, tako dalje. Ja, pre nego što ti kažeš mladima šta imaš, hoću da ti se zahvalim, ne samo u ime svih građana koji su te gledali i navijali za tebe, moje lično ime, zato što nekako moja karijera je imala tu obljetnicu, da kažem, sada skoro 10 sezona, ušli smo u 11. izdešavalo se sve. Analizirao sam sve i svašta i nekako vi teniseri, pre svega vrhunski srpski sportisti, su mnogo doprineli mojoj karijeri. I to je počelo 2010. godine i vi niste bili tada ono što ćete postati već sledeće godine, ali nekako kada ste postali to što ste postali, uvek ste bili više nego pristojni i dobri prema nama, uvek ste pomagali i hoću da znaš da si ti lično, kao i ostali momci iz tima, mnogo ste pomogli mojoj karijeri i dali ste mi na nekom značaju, nadam se da vas nisam obrukao, ali ću doživotno biti zahvalan na tome tebi sada i ostalim momcima. A mislim da su ti ljudi zahvalni zauvek na svemu što si radio za naš tenis. Ivane, hvala ti puno. Ja se zaista nadam da ovo nije poslednji put kad ćeš me zvati u svoju emisiju. I jako sam penzioner, oficijalno. Ja predlažem da sledeći put dođeš ovde sa Filipom i da donesete neki pehar u studiju. Ovo, to bi bilo super. Bože zdravlje već sledeće godine. To ti kao. Što se poruke tiče, ne bih mnogo da pametujem, mislim da možemo samo da se vratimo na ovaj deo koji je oličio moju karijeru, a to je deo upornosti. Moje uverenje da mi budemo najbolja verzija sebe. Da li je to u roditeljskom, poslovnom, očinskom, kom god smislu, da stara izreka, tiha voda, breg roni, u ovoj situaciji ja sam 100% uveren da to doprinosi postojanju najbolje verzije nas. Zato što ljudi... Ljudi jako brzo, i sad ne da ja opet kažem ograđujem se, ne da prosipam pamet, ovdje ima mnogo i starijih i pametnijih ljudi od mene, Kao, nema mnogo starijih. Nema mnogo starijih. Ljudi generalno u životu jako brzo odustaju. Da krenu nešto i nešto ne ide i onda odustanu i krive nekog ili nešto drugo zašto nešto u njihovim životima ne funkcioniše. Jedina poruka za, pogotovo za mlade u ovom dobu tirkizno-plavog Instagram neba i zelene Facebook travice, da je sve čarobno i fenomenalno, da samo za šta god da odlučite, samo ne odustajte brzo. Ništa više. Janko, hvala ti do neba još jednom. Želim ti uspeha i kao treneru, želim ti uspeha u tvojoj agenciji, želim ti uspeha na akademiji.
I vidimo se onda sledeće godine sa nekim dobrim peharom ovde u studiju. Hvala Ivane, hvala puno. I želim se najbolje tvoje porodice, naravno. Hvala. Evo, vratili smo vam Janka, uživajte sa njim. Dokle god vam ne dosade, vi ste sve čuli, budite najbolja verzija sebe, dolaze nam komičari. Dobro, vreme je za komediju, međutim, da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Hvala. Dobro, gospod, igrat ćemo rečenice. Fićo, dobroveče, opet si sa nama. Ćao, ćao. Filip Ugrenović, redovni, dopisni član, ne, dopisni član Srpske akademije humora i umora. Vanredni komičar. Rekao sam humor, jedan sam vidio Perišića, morao sam dodam i umora. A, onda okej. Da bi, da se on ne bi osjetio ugroženo, kao da ne pripada ovde. Dakle, igramo rečenicu koju možeš reći u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Gospoda, izvolite. Ništa nisam vidio, ali glavonje ispred, znači... Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Pa u Sremskoj Mitrovici ovoga nema. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Psst, aman, deco, više je. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. E, predugo traje, utrnulo mi dupe. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Au, ovo će da traje skoro sat i po. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Možeš tiše da jedeš te kokice, ne mogu da se skoncentrišem. Kažeš se, koncentriš. Evo ga, Crnja, sad počinje haos. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Ho, umri muški. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Polako, bre, isprsko si ovog dedu ispred. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Polako, bre, isprska me celog. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Tiše, bre, mamu, ti jebem. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Jao, pa ja imam smoki vrh. O, evo ga Dugalić, on kida. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Gođa Jeftić je car. Šta radi čovek? Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Izvinite, možete vas dvojica samo malo se pomerite da i ja prođem. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Pusti ton! Vidi se da nema bioskopa u Mitrovici. Ja sam ovo već gledao. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Realno, za 500 kinti sam očekivao neki bolji provod. A sad malo ona. Može... Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Ma izvoli, prijatelju, ima za obojicu. Ja više krvi u životu nisam vidio. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Ma zajebi, ovo, knjiga je bolja. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Izvinite, jel vi cepate? E sad si našao da šuškaš čokoladice. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. A jebi ga, prosuh sve semenke. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Meni je ovo bre dosadno, nego mali zapeo pa rekao ajde. E, sad će Gandalf da uđe u Golumovu pećinu. Može u bioskopu, ali ne i tokom seksa. Mama, meni se piški. Pa ti to možda kažeš i tokom seksa. Ali normalan narod ne. U narodu mi razvijeno sve. Ma piški je ovde, bre. Dobro. Bane, ja mislim da je ovo bilo dovoljno. Šta vi, kolega, mislite, Dimitrijević, a? Dovoljno. Saglasi da ja ne bih više... Okej? Dobro. Da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Željko Mitrović iznese mikrofon i zato sada DJ Žex iznosi mikrofon!
Gospodo, pokazali ste zaista vrstan nivo komedije i obrazovanja. Toga u Mitrovici nema. Toga u Mitrovici nema. Stvarno nema bioskop u Mitrovici? Nema, pozorište glumi bioskop. Aha, puštajte film u... Zato što je naše pozorište vrsno za glumu i onda glumi i bioskop. I bioskop, dobro. A ima neka uloga za Perišića u vašem pozorištu? Naći će se, da, naći će se. Krleža, nešto to. Ja bih pozvao sva regionalna pozorišta da nam pomognu. Perišić silno želi da odigra neku ulogu, bilo kad, bilo gde, s bilo kim. Bukvalno. Radim. Tako da, ako imate u podeli neko mesto za, ne znam, gluvo nemogu donošu ili tako nešto... Poslala me madame žen da vam predam ovo pismo. Eto, recimo, tako nešto. To on zna par tih fraza iz par knjiga i možda izdeklamo sve što zna za minut i po. I eto, nama poslala bi značilo. Poslala me Željko Samaržić da vam predam jedno pismo. Da. Poslala me Tijana iPhone da vam donesem ovaj Samsung. Ona radi samo listinge u pošti. Da, da, samo listinge, da. Dobro, nećemo dalje, molim te. Dobro, idemo na rubriku Stigla mi je pošta. Kako nam je stigla, ne pitajte. Na mesto broj 1 znate da volimo da stavljamo domaći video ili neku fotku sa mnom ili tako nešto. Ove nedelje smo zaista imali mnogo, mnogo sreće. Dobili smo ekskluzivno video sa bezbednostnih kamera jedne kompanije u Beogradu, što nije lako dobiti, i da pogledate prvo mesto i našeg heroja Branka Dimitrijevića, koji sedi gore levo u ćošku na stolici, klati se. Tokom sastanka, normalno. Ali ono što je zanimljivo, kao što možete da vidite, nikoga ne boli dupe u firmi. Da vidimo, jel mrda, mrda, dobro, ajde, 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 ajde. Evo, prišla čistačica mu pomogne, ajde. Pobednički video je poslao, neću reći ko, iz Beograda. I nije on dobio Ice Watch sat, nego će Ice Watch sat dobiti moj dragi Bane za ovaj lepi pad. Evo, izvoli. Voli, dragi Bane, da nam padaš još dugo, dugo. Ukoliko želite budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. I za kraj, hvala vam što ste igrali komedije sa mnom, što ste malo zasmijali narod, nadam se, neki pojavom, neki onim što su govorili. Za kraj imamo posebnog muzičkog gosta, sa nama je gospodin Nebojša Dugalić, njegov kabare, muzičko-poetski kabare koji čine Nebojša Dugalić i Boris Pingović i zove se Da, to su bili dani. Nakon jubilarnog 300. izvođenja, zbog velikog interesovanja, 28. decembra u 20.00, ponovo u Kombank dvorani, pogledajte ovaj kabare, on se pod ovim imenom izvodi od 2004. godine, a večeras moćete da ga vidite i u našem studiju. Dobro, evo, ja sam manje više sve najavio, ali sam rešio da vam dam priliku da nešto kažete o vašem divnom kabareu. Mi ti ja smo pričali prošli put u emisiji. 28. decembar, Kombank dvorana u 20.00. Kažu da je interesovanje veliko, je li to uobičajeno? Jeste, jeste. Kažu veće nego na ovom jubilarnom 300. Ali dobro. Pa dobro, verovatno su ljudi vidjeli pa prepričali jedni drugima i to je to. Pa tako to, mislim, tako to najbolje kad se tako desi u stvari, kad ono... Kad se nekako proširi glas na taj način. Prošli put si šta si bioš svirao, kako se zove? Okarinu. Okarinu si svirao, da. Sad si doveo ceo bend ovde. Ozbiljno muziciranje neko će da bude, a? Da se vidi da ima ljudi koji sa mnom... Da se vidi da je ozbiljna priča. Ovo biće simfonijski orkestar. Da, da. Kako to misliš ako budem pozvao treći put? A šta ćemo da slušamo večeras? Koji pesma? Slušali smo Blues u parku grupe Smaka. To je jedna naša obrada. Pesme koju mnogo volimo. Dobro, hrabar potez svirati Smake, ja to uvijek. Ko će da peva? Da li neko peva? Svi pevati, Nina, Boris i ja zajedno. Dobro, meni to zvuči preozbiljno i skoro pa nemoguće, uživajući u vašem nastupu. Da ponovim svima, 28. decembar, Kombank dvorana u 20.00, dođite pogledajte ove kabare, a sada uživajte. Hvala. Down, only on you.
poziva sve. Opet sam, sasvim sam. Dobro, ispratili smo našeg Janka u penziju kako dolikuje, ali to nije kraj pojavljivanju penzionera u našoj emisiji. Mogu da vam najavim da sledećeg petka imamo revijalnu epizodu, 4,5 muškarca i Loka ponovo u ovom studiju. Takođe Dragan Ilić. Biće tu i Dragan Ilić, bit ćemo nas trojica, muzički gosti Rasta. Ima na sablju. A bek vokale će pevati Bojana Vunturišević. Šalim se, poslije dve epizode u ovoj godini koja je bila kakva je bila, nekako radimo
i za vašu dušu i za našu dušu. Mislili smo da smo dobro radili ove godine i da imamo pravo da jednu epizodu poklonimo nama, jednu vama. Sljedećeg petka ide ova koju poklanjamo nama, jer Bog je prvo sebi stvorio bradu. I posljednji petak u godini je rezervisan za novogodišnju epizodu koju poklanjamo vama, tradicionalno već šesti put, ja mislim. Da, šesti. Šesti put, od čega smo čak pet puta to emitovali na televiziji. Emitovat ćemo i ove godine, ispunit ćemo negde oko stotinu vaših želja, bit će svega i svačega. Vidjet ćete kako se umnožava ekipa emisije Večer s Ivom Ivanovićem, gomilom dece koju dobijamo svake godine zahvaljujući ovoj emisiji. Poklanjat ćemo igračke, kućne aparate i sve što budemo mogli da uradimo za vas, uradit ćemo u toj večeri, jer realno smo jedina emisija u zemlji koja razmišlja o vama svakog dana. Laku noć, prijetno. Sljedećeg petka u 22, Večer s Ivom Ivanovićem na Novoj.